da mu se ukaže. Oni ga ubacuju u bolnicu i javljaju Andriji Draškoviću šta se desilo. Andrija sa doktorom sa VMA, nekim Piščević, dolazi u službenom džipu sa onim plavo-crvenim rotacijama. Dolaze u Loznicu, međutim već je ovaj bio u operacionoj sali, mi obavešteni upadnemo u Loznicu i sve ih pohapsimo ovaj, tamo. To je što se tiče samog čina. A motiv je ovaj, veruj mi druže. Znači, jeste, samo je ušlo crv u glavu, slobi i miri. Šta ako Arkan kaže da je DB ga organizovao, opremio i poslao u Bosnu, odnosno u Hrvatsku, pa u Bosnu? Jeste, ali to je zahtijevala CIA. Pa dobro, u redu, to ste u pravu. Neko je morao da bude inicijator. Povukao se, okay. Pobjega. A gde je Stefano sad? Pobjegao je Stefano još posle ubistva Radojice Nikčević. Ja sam probao da ga kontaktiram. A ko je, a Šumadiju stambenu zadrugu od Radojice Nikčevića, ja, posle je preuzeo Željko. Mi smo bili na licu mesta, evo sad ću vam reći, moj kolega Gagović, što je bio kod tebe gost, Brta, da, i Joca Ivanović, jedan vaš zemljak iz Nikšića, mi smo došli na lice mesta sa našim načelnikom tadašnjim odeljenja, došli smo na lice mesta. Verujte, ja nisam ni čuo za tog Radojicu Nikčevića tada, ni ko je čovek, ni šta je. Leži čovek mrtav, onda na licu mesta zateknemo Di Stefana i pokojnog ovog beogradskog kriminalca, što mu je žena bila urednik na Trećem kanalu, Simenda, Jovana Simendića, zateknemo na licu mesta, idi Stefana, plaču oni tu, jao, brate, i Rade Markovića, njih dvojicu. Pazi, Rade Marković, Simenda, idi Stefana. A mi dolazimo na lice mesta. A u to vreme Rade Marković je bio načelnik beogradske policije. Sve ja to ovođe ima. I mi došli, sad pričaju očevici događaja, neki ljudi koji su tu bili, kaže, išao je Radoje, oni se znaju, svi tu danima Radoje, nosio je torbu, odelo, na ruci imao Rolex koji je koštao 450.000 maraka. I prošao je pored jedne klupe na kojoj je sedeo čovek u radničkom modelu, obučen s onim plavim radničkim kačketom i čitao novine. I kad je Radojica prošao pored njega, on je ustao i, kaže, iz zastave Magnum 357 opalio je jedan projektil tačno u potiljak i ubio ga. Polako se, kaže, odšetao do juga crvene boje, koju smo mi posle pronašli na Senjačkoj pijaci dole ostavljenog. Ukraden bio jugo, naravno. Mi smo ga kriminalistički obradili, naravno, nikakvih otisaka tu nije bilo. U pretresu kuće pokojnog Radojice, otvorili smo mu sef, našli smo dva heklera na dozvolu od vaše službe. Da, to je radio. Jeste, radio. I čak je privatnim avionom letao na Vukovar i vozio bojlere koji su bili napunjeni eksplozivom i bacali su na određene tačke u Vukovaru. Jer tada Hrvatska još nije bila priznata kao međunarodni pravni subjekt. Da, tek početkom 92. Kasnije je priznat.